prosto se moja smirtova i dovesti u red. Kure se te rodi. Ja moral ovo. Ja sam uvijek poslije da to prošlo ne vidio ljudima. Na novi video poslije dvije sedmice, mislim što tiče samo glasima pufina. E sada. Ja mislim da je dosta vas pomislio da je neću snimati, ali da, dosta mi se toga izdešavalo u privatnom životu, tako da bio sam malo ono, distracted, odnosno ometan, i nisam mogao da snijem, tako da, sorry about that. Gledano, tu smo stavili kao su prijatelji moji prijateljice, znači lajkujte video, da vidimo šta mi ovo sve imamo. Inače, ja mislim da je u stavili kao su došlo brdo stvari, odmah u zadnjeg videa, znači gledajte ovo. Znači, ovdje je svašta novoga došlo. Od 6. mjeseca. Znači, došlo je godine dosta stvari, tako da je jedna lista. Bolje da mi to istražimo. Jedan da vas će ne zna šta je sve došlo tamo od Gajsu. Međutim, ja ne znam. Idemo na shop, da vidimo što ima tu, pošto piše da ima nešto free. Lucky wheel, ajde vidimo to. Da vidimo šta će ja dobiti. Daj nešto dobro, molim, znači daj mi nešto dobro. Daj mi jedan token. Poslije će nešto. Eto, ja poslije toliko vremena uđem s Stumble Guys i ja dobijem samo džabe jedan token. Če pukne. Idem šta ovdje ima. Nerf Zero, ovo nemam pojma šta je. Shark Shoddy. Neću ovo još krati. Rocket Rumble, ovo ne znam ja šta je. Ali mi djeluje je super, tako da ovo ćemo igrati u sredini negdje videa. A za sad idemo nešto malo normalnije odigrati, mislim ono. Iako, vjerujem da je došao neki novi mapa koji ne pojma šta kako se rade, ali nema veze. Mislim ono, treba se istražiti. Znači, što je bilo kod mene promjene je sad da sam uzeo novi sto, tako da ako hoćete neki setup tour, mislim vidite šta imamo ovdje na stolu, samo lajkujte video i to je to. I napišite u komentar da hoćete setup tour, eto. Pošto ovaj stvarno, ovaj sto novi što sam uzeo je vrh, znači ne želim feeling sam da. Prva mapa nova. E sad kako se ovaj ga je, nemam pojma kume, ali... Dobro. Kuru ste rodio. Dobro, ovo je nemam pojma kako se igra, brate moj, ali... A dobro, mislim da... Pretpostavljam kako bi se ovo trebalo igrati. Dobro. Jo. Dobro. Dobro. Joj, ne vidim! Ok, te sap! Gledaj ovo, brate moj! Joj! Dobro! Joj, daj spusti se, molim te! Op, to. Tako. Gdje sad idem? Pa što se izradi, kuru ste rodi. Joj, ne, ovo! Dobro, Nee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 e
Ja moral. Eto, pa, nakon toliko mjeseci, brat moj, sestra moj slatki, ja uđem u Slobogajs i mi je dao u... pa novu mapu. Pošto nisi me prije vidio, tako da mi je ovo novu mapu. Ja pa s kim mi se zazirio, znači, idemo opet. Ljudi, ali opet dobro si se snašao, mislim stvarno ono. Dobro sam se snašao u ovoj mapi koju sam odigrao. Pošto ono nova je. Ali sam opet ja mapu šizio. I... daj mi hot wheels, molim te, da maš miri nerve. Daj molim te. Ovu mapu što mrzim, znači... aj, dobit ću nervni slom, znači, ljudna,
morat ću njega ubiti, ja mislim prvo, da bi ja ovo mogo proći. Ajde, vrš tam, vrš. Let's go. Tako, tako, ujoj. Još ja imam ovu bocu na leđi kume, znači, ono, će puknem, totalno. Dobro. Može. Joj. Ma ne ima šta tražiti. Prvi put, mislim nije baš prvi, ali bukvom prvi put prođem ovu vapu koliko treba i na kraju padne. Neću da se grišim. A sad mijenjam skin. Znači ovaj me počeo nervirat pravo. Joj, daj mu gospođu ovdje. Julia, joj, sa Julijom igramo, majko mila. Znači stavio sam telefon na spolji pa zato gledam iza. Ljudi, pišite mi ako vi igrate ovako ovdje, ne znam da ima li još to ovako da me pravo iznervira. Jer sam ja već na rub da nešto slomim ovdje. Znači morao sam prvo pojesti malo topsa, znači da mi se šećer malo podigne. Jer sam osjetio ono, kako da se iznervira tako da ovaj. Morao sam samo smirt ovaj, da vas tu red. Kure ste rade. Ja moral ovo. Lijepo želite mi sreću. A prođe prošli ti. Nađa nalazu, hajde ba. Tako. E tako. O što se gurate ba, gledaj ovo. Popri se, tako te volim, hajde. E sad ne to dragi ala, znači da planem. Udrćem, jao bože. Dobro, mislim sad će me pokost, dobro neće da, op. Prolazi, prošli ti na džanazu, hajde. Tako. Mi reci. Isto dobro, isto sam vidio onaj skin. Gledaj ovo ga je smačan skin, gledaj. Ona je ko strujne ima na sebi, je smačan skin bolt. Sad ne znam ali ono legendar ili šta je, ali moće brete. Prvu sam ja prošao, mislim, drugi put iz prve, jel? Odginem, znači, sigurno. Iako se ja ovdje stalno pazim, stalno čuvam, a ne možeš, sine. Pensa na ovo sunce, ljubim. I nemoj slučaj da me ko... Kopačko ili šako spucu, znači poginće odmah, znači momentalno. Mrtam, nemoj me udarati ba. Glebudala. Krepo da buda. Sunce ti ljubim. Nemoj me udarati ba, gledaj ovo. Tako. Bog te sam. To mi reci to. Sajme ste ljude, a svim kru. To je bilo znači... Abomination, znači... Ono, zvi... ovdje sam pokojni, znači sigurno. Ovdje dak prođe, sve što imam, a postam guys, znači 100% prolazim, znači... Sine, ono... 1000% prolazim sve. Tako, ajmo. Tako. Sunce ti ljubim. Da bog da popadao svi, ja prošao. Kurusta rodio. Mrtav!
mi je malo falilo. Da bude svim popadam. Je li ih prošao? Hajde sad vidim to. Znači to me sad zanima. Oj, što me ljuti. Brš. Tako mi je malo falilo prođem. Claim rewards. Komo da, gledaj ovo kume. Aj, sad se iznervira ko nikada. Rej, imam li ovoga? Equip now, ne. Mačka, uzet ću odmah. Imam li još šta džabe? Nemam. Ajde vidi kako mačka igra ovdje. Jo, što se fino obukla, kume. Izgleda i njoj je ugrijalo, brate moj. Daj mi neku sad lijepu mapu, nemoj da se mora nervirati, nemoj molim te, znači. Daj mi nešto tako fino, smirano. Znači, baš ljudi, imam čarasteki alan za snimanje, znači to je nevjerovatno. Ja moram ovo mi dalo, znači dok smo krenuli, ljudi moji, sestra moje slatke, znači dok smo krenuli, ovo mi je dalo. Svaka me baci gore u nebesa kurusta, rodio, gledaj ovo. Eko, ove me krika, ne znate igrati, ba. Tako je, kume, tako je, hajde, brate moj, hajde. Ko ti krika, ne znaš da igraš, brate moj. Gledaj kako me fino nabi gore. Ljubavi moja, gledaj ovo, gledaj kako me fino samo nabi, gledaj ovo. Gledaj ovo, gledaj kako ona mene samo digne, lijepo. Hajde bro, hajde ljubav moj, tako brate moj, tako vrati mi je, joj majko moja. To, ovdje sam pokojni, znači 100%. Gledaj ovo bro, gledaj ovo. Aj, nemoj me bro, moram još šta traštiš. Aj prođite, hajde, evo naču mačku, tako, hajde prođi, hajde. Znači, ova mi se mapa zazrla, znači, ono... I can't explain, ne mogu da vam objasnit, znači, ono... Odigrat ćemo još jednu rundu, znači, ne do dragi Allah, nam podari opet istu mapu. Pa bolje da sanjam... Ne znam ti koga, svoj bižu, eto. Nek' da vam daj istu mapu. Šta pričam, ja buri. Hajde, joj, glesaj, joj, bira. Joj, nemoj, daj im nešto lagano, molim te, znači. Šta će dati, kuru ste radio? Ja mogu šta gore? Pa mislim stvar, ne znam, čim sam ja uzas služa da im se ovako daje, ljudi moji slatki. Tebe čamči breć, ne zove se ja. Ajde babam, bižda. Op. Aj, što me pokusi kurusta rodi. A kud ja ode na ovu stranu, aj, sunce ti ljubim. Ovo ja prolazim, znači to je zagarantovano. Joj, ne udaraj krepo da bo, javo. Joj, sad ćeš me znači i to najlošije mi zagleda ovo ba. O, nemoj se. Ven ti kalju bez mjese, joj, ovaj će proći. Aj, tad ću se jednak pogine, znači. Aj, nešto me lijeva strana žiga, brate, da boga šoka. Tornament, šta je ovo? Maš mi se očio. Ajde vidim samo šta... Roki, 10, ne, dam si ne. Kume. Evo si ovo nešto, 15, Nekva. Pardonira.
Vidim šta je ovo sada. Ovo sam, eto, rekao sam na sredini videa, igrat ćemo na kraju. Joj, što je ovo, brate moj? Ovo nas tako gađa, jel, na konta. Dobro sam ja skonto, kume moj. Oj, brate moj. Gledaj kak grune vam. Kurusta rodio. Eo, bještam bok te. A sonce ti ljubi. Gasa ga ne. Kurusta rodio, bješ. Aj sa, aj vi ostali pante, ja ću biti taj sretniji, znači mama koji igra sad ovo trenu. Ajde. Aj, kurusta, to je da piješ na poginče, znači, dečko. To mi reci, joj. Prvi put ovo igram, prošao sam. Tako te volim. Joj. Ovo si igrao, izgleda u 3 runde opet. 3 runde, ali sta mapa kum. Znači, sad nas je samo 8, ali tako? Yes, 8. E sad sam ću i potruti da i ovo prođe. Pa i sada. Pa i sad kako tu doktor prolazi. Znači, imamo pušten prosanal, znači gdje sad ovo? Znači, a puc. A bješ, tamo nema me udar. O, gleda ovoga što uvijek tu ko meni. Marta. Gleda ovo. Ajte vi poginjte, ali biti sretni. Aj, molim te, znači. Joj, gleda ovo, vrše genocid, od bog ti jedan. Gleda ovo. Ajte vi poginjte, aj molim vas, znači, eto, kad vas kumim i molim, ajte. Sam vi pogin, znači ja bi taj sretni mama koliko igra ovo trenutno. Aj, aj molim. Kurus te rodio. Eo, ješ tamo da vidim koliko. Mislim stvarno ono. Kad tata igra mora se proć. O, sad što je to onda ne, mislim mi znaju mapu vjerovatno. Pa normalno. O, sad što je to, znači, ovdje jedan prolazi. Znači, sad ovdje prođe, svaka mu čas, znači, ono. Saša je kako uvijek krenu vrst genocid kod nas, gledaj ovo kuma, gledaj. Aaj, znači, ovdje se gine životom ba. Gledaj ovo, omar tamo. Kurus te rodio! Mar tamo. Joj, mar tamo. Nemoj se oko mene vrti ba. Mrst. Jao, u kuruste, ću pas tu ovo kuruste rodio. Gada je ovo ba, ću. Znači, joj, ćeš tam, Marta. Ćeću sad kuruste rodio. Kume moj i ja sačuvamo, izgleda će nas, fasovati sunce ti ljubim. Joj, što nas gađa, brate! A Mars bi se očio ti, aj kule, jedna. Ove morske čuki nisu normalne, ba. Ne do, dragi jala, da me pogodi šta. Ne do, dragi jala. Znači, čuvam se maksimalno, gledaj ovo, ba. Ovdje, ja mi se zaživio što je, mogu da popca, popcao. Koliko ja vidim. Nemojte na mene, molim vas, znači ja sam ovdje nevin, najviše nevin. Evo ovdje sačuvat maksimalno. Joj, vazila kraj mene, bok te maso! Gledaj vi kako su čušku. Joj, štini vas pogodio je banano da vas gađam, bok te sepo. Gledaj ga, gledaj. E, pogino da buda. Tako. Ne stiku. Mislim bar nam da nije niko prošao. Aj, vidjao ga prošao. I krepo da bugda. Jo, gledaj ovo. Moj dobar, dobio sam bar mišta. Gledaj mi još ovo i ovo ćemo završati video. Mislim, neću odmah završavati video, jel? Mi će da prođemo ovo. Vidim šta se ovo zbiva. Uzbudljiviji samo gas video, ja mislim da još nije bio na mom kanalu, majke. Znači, tuko sam, imao neki elan za snimanje, znači to je nevjerovatno. Hajde pa šta biraš pa ne biraš pare jebut. Ovu baš ne znam. Ali ova pojedin kocki sam izgleda ko... Ne znam, ooo gledaj koliko su ovo igra stari moj.
na kontam, može se ubi ako koga stigne, jel, na kontam. Uglavnom, mislim da ovo sam biti da se prođe, koliko ja znam. Mislim ono, trebalo tako biti, jel. Mislim, tako bi trebalo biti, jel. Ko je stik u me? Ovo, mislim da mene neko ubija, ali nije siguran. Kakva je ovo mapa, brate moj, ovo ko, ne znam nija. A naj, a mene hođeš, a dođi tatici, dođi tata malo. Pomazi, što bi rekao mica. A što mene, idu budem. Mar tamo, krme jedno. Nemoj da me eliminiraj. Samo po. Ova mapa nije za mene nikako, znači nikako. Malo sam se izervirao, ali nema veze. Ništa, braću moje sestre, nadam se da ste barem malo živio me video, ili da sam puno živio, nemam pojma. Ono, vidimo se vidjeti sljedeće video, stamo guys, vjerovatno. Ovo je sad, možda će me neki pitati što ne snimam sam, pa jednostavno ne znam koju zajednicu da snimam, majke. Znači, bez jebancije sada. Sad ne znam ono, koja je zajednica na koju da je dobra za snimanje, za igranje, za nemam pojma, za druženje, eto. Neki im predlažu kao Anarcane sad. Jel Arcane dobar izbor nije, ali nemam pojme stvarno, ali ovo je. Ništa, vidimo sljedeći video, da, veliki pozdrav.